Danas ću vam pokazati kako da moje omiljeno voće konzervirate i jedete tokom cele godine. Prvo ću koru lubenice oprati sa soda bikarbonom. Oprala sam lubenicu i sada ću je iseći na kriške. I ovako isecite celu lubenicu. Isekla sam lubenicu i sada ću je iseći na manje komade. Evo ovako. I tako secite svu lubenicu. Pripremila sam čistu i opranu teglu, ova je tegla zapremine 2,5 litre i ovako isečenu lubenicu ređamo u teglu. Napunila sam teglu sa lubenicom, evo pogledajte kako izgleda. I sada ćemo napuniti i drugu teglu. Napunila sam tegle i sada mi treba proključala voda. I proključalu vodu sipam u tegle. Tegle ću poklopiti sa poklopcima i ostaviti da odstoji 20 minuta. I nakon 20 minuta stajanja, vodu iz tegle sipaću u šerpu. I tako ću i drugu teglu odraditi. U vodu ću dodati 6 supenih kašika šećera. Dodat ću 2 supene kašike soli i 2 kašičice limundusa. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da preliv proključa. Preliv je proključao i odmah ovako vreo sipamo u tegle. I tako ćemo odraditi i drugu teglu. I tegle zatvaramo sa čistim i novim poklopcima. I tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno hladno mesto do upotrebe. I onda možete uživati u lubenici tokom cele godine. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte,
Prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg šljiva i prvo što ću raditi, dobro ću ih oprati. Ovako oprane šljive prepolovit ću i izvaditi koštice. Birajte neoštećene plodove i ne previše zrele. Evo ovako i tako ćemo odraditi sve šljive. Pripremila sam čiste i oprane tegle i ovako sređene šljive ređat ću u teglu. Evo, napunila sam jednu teglu i na isti način ređamo i drugu teglu. Napunila sam tegle sa šljivama i sada mi treba proključala voda. Voda je proključala i sipat ću u tegle. Poklopit ću tegle sa poklopcima i ostaviti ovako da odstoji 20 minuta. I nakon 20 minuta stajanja, vodu iz tegle presipam u šerpu. Zatim u šerpu dodajem 4 supene kašike šećera. Vi šećer dodajte po vašoj želji. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da proključa i da se istopi šećer. Dok čekam da preliv proključa, iscedit ću sok jednog limuna. Preliv je proključao i dodajem sok od jednog limuna. To ću promešati malo. I ovako vreo preliv odmah sipamo u tegle. I tegle zatvaram sa čistim i sterilnim poklopcima koje sam sterilisala u proključaloj vodi 10 minuta. Sve ovo radite sa krpom zato što je vrelo i pazite da se ne opečete. I dobro sada zategnite poklopce. Tegle ću okrenuti ovako na poklopac i ostaviti da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg breskvi i prvo ću ih oprati. Oprala sam breskve i sada ću izvaditi košticu. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve breskve. Očišćene breskve samleću u blenderu. Izblendirane breskve sipam u šerpu. Postupak ponovite dok ne sameljete svu količinu. Samlila sam breskve i zatim dodajem 2 litre vode u ovaj sok. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu
i od momenta kada sok proključa kuvaću 15 minuta. I tokom kuvanja stvara se pena koju ćemo skidati. Evo, skinula sam penu i tokom kuvanja više se ne stvara i nakon 15 minuta kuvanja vreme je da dodamo sok od 2 limuna. Ovo je moment kada možete zasladiti sok. Ja ću zasladiti sa prirodnim zaslađivačem stevijom. Dodat ću 1 supenu kašiku. Promešat ću i kuvati još 5 minuta. Flaše sam sterilisala u rerni 30 minuta na 100 stepeni, a poklopce u proključaloj vodi. I sad ćemo sipati sok u flaše. I flašu odmah zatvaramo. I tako punimo sve redom. I evo, ovako pripremljen sok ostavite postepeno da se ohladi i čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljen može trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!